veliki je izazov odraditi review proizvoda kada su nam informacije limitirane. Na zvaničnom Asus sajtu gotovo ništa da ne postoji o drugoj verziji ROG Delta slušalica. Ujedno je ovo i veća odgovornost jer će ovo biti prva video recenzija kod nas i u svetu, bar u trenutku pisanja recenzija. Nadam se da se za 2-3 dana ništa značajnije nije promenilo. U uvodu recenzije sam nagovestio kako su nam informacije ograničene i unapred se izvinjavam ako iznesem neki podatak koji nije tačan. Ja se stvarno potrudio da do detalja istražim i istestiram ROG Delta 2 slušalice. Prvi utisak je da su ove slušalice naslednik ROG Delta S modela sa malo poboljšanom zvučnom slikom i sa većim opcijama za konekciju, jer Delta 2 raspolaže sa 3 audio izlaza i to putem standardnog 3.5 mm kabla, zatim imamo Bluetooth i USB dongle konekciju koja radi na 2.4 GHz. Slušalice su jedna od retkih koji imaju podršku za dve konekcije istovremeno i odvojene tastere za kontrolu jačine zvuka. U paketu se nalazi logično headset sa fabrički ugrađenim jastučićima od proteinske kože, opleteni i jako kvalitetni kablovi za 3.5 mm audio konekciju i USB-C na USB-A kabel koji se isključivo koristi za punjenje. Sad ovako, ako se pitate da li slušalice možete koristiti u USB režimu, odgovor je ne. Kabel je namenjen samo za punjenje. Jedna od logičnosti je da uz ovaj kabel dobijate USB-C na A adapter koji zapravo nije namenjen za kabel uz koji dolazi, već za USB-C dongle, što povećava versatilnost samog dongla, zbog čega ove slušalice putem 2.4 GHz konekcije možete povezati i putem USB-C i USB-A konekcije na vašem uređaju. U paketu se još nalazi mikrofon, zatim knjižice sa jasnim doznakama za korišćenje uređaja i garancija i naravno ono što je mene najviše obradovalo su zamenski jastučići od tkanine čiji sam ogroman fan. Kvalitet izrade kod Delta modela u drugoj verziji se dosta poboljšao, slušalice su većim delom izrađene od plastike, osim rajfa i držača školjki, veoma su lagane i pod rukom i imate osjećaj da je reč o premium proizvodu, što slušalici zapravo jesu. Rajf se može podešavati u 10 koraka, a unutrašnji deo koji ima dodira sa vašom glavom je izrađen iz dva dela sa ovim plastičnim separatorima. Gornji deo koji ima dodira sa temenom vaše glave je baš udoban i kvalitetno izrađen. Sunđer je prijatan na dodira ispod njega, ako ga malo jače stisnete, kao da se nalazi neka, da kažemo, rebrasta površina da bi Rajf imao celinu i bio izdržljiviji. ROG je promišljeno odradio neke stvari i ovaj deo nakon sive plastike gde se nalaze šrafići dodatno ojačao baš jakom plastikom, jer kada malo bolje razmislite, taj deo uopšte nema dodira sa vašom glavom i nema potrebe da u celosti bude sunđer, pa su ovim potezom dodatno ojačali slušalice, tačnije deo oko rajfa. Držači za školjke imaju metalne osobine, na spoljašnju stranu se mogu rotirati za 180 stepeni, tako slušalice položite na 100, ipak unutrašnja strana ne dozvoljava rotaciju do kraja. Školjke su jako lepo osmišljene, simetrične su, imaju izbočenu za RGB osvetljenje, kako za logo, tako i za traku koja je okružuje. Školjke na sebi imaju zasebnu kontrolu, leva je namenjena za bežičnu konekciju putem frekvencije na 2.4 GHz sa točkićem za kontrolu zvuka koji je klikabilan i služi za mutiranje mikrofona. Tu je i funkcionalni multimedijalni taster, a ukoliko ga zadržite 5 sekundi na taj način, palite i gasite RGB osvetljenje. Ako pak rešite da prsta tasteru držite 15 sekundi, slušalice se vraćate na fabričko podešavanje. Odmah ispod se nalazi i on-off taster kao i USB-C slot za punjenje slušalica. Desna školjka je rezervisana za taster za kontrolu Bluetooth funkcija sa točkićem za podešavanje čine, dok se na dnu nalazi i slot za 4POL konekciju. Ovako, što se tiče konekcije, malo su zakomplikovali stvari. Iako imamo ugrađeni DAC, jer bez njega ove slušalice u bežičnom modu ne bi mogli da rade, ipak nemamo USB audio konekciju, a imamo USB-C slot na slušalicama. Mislim da je glavni razlog tome što bi drajvere morali žično da vezuju, to bi narušilo identitet samih slušalica. Kao prva konekcija, to je 4POL izlaz koji je prvenstveno namenjen za mobilne uređaje koji preko jednog konektora imaju protok i za zvuk i za mikrofon. Nažalost, sve manje telefona sa 3.5 mm audio portom. Ukoliko želite da ih koristite na računaru putem 3.5 mm porta, bit će vam potreban dodatni adapter ili Y-splitter da razdvojite kanale, pa šteta da ovo nisu dodali u paketu i uzet ću im stvarno za zlo. Jedan od propusta koje sam pronašao je to da ne možete aktivno koristiti ovaj port i RGB u isto vreme, jer korišćenje ovog audio izlaza zahteva da se Bluetooth i RF konekcije isključe, a RGB iz nekog razloga radi samo pod uslovom da je jedna od bežičnih konekcija aktivna. Ne vidim nikakvu logiku, već imamo bateriju unutra i funkciju da se RGB pali i gasi, ali to izgleda samo radi ukoliko se slušalice koriste u bežičnom modu. Takođe savjetuju da ukoliko slušalice koristite žičnim putem, da ih nikako ne držite na punjaču u isto vreme, pa je moja pretpostavka da ima veze sa baterijom i zagrevanje prilikom punjenja, što sam u ovim vrelim danima osetio na glavi. Zbog ovih stvari jasno nam je da su slušalice namenjene da se koriste bežično. Za RF konekciju imate USB-C dongle sa USB-A adapterom i Bluetooth za drugu vrstu konekcije. A ako uključite bilo koji bežični mod, žični se automatski isključuje i na računaru više ne postoji opcija za 3,5 mm audio izlaz. Već na početku sam shvatio koliko je nezavisnost tastera po konekcijama jako dobra, jer možete kontrolisati dva različita izvora zvuka odvojena. Ovako, primjena simultane konekcije, recimo da slušalice koristite na računaru putem RF konekcije, a Bluetooth za vaš telefon. Ako imate poziv, u jednom kliku se javite na poziv, u drugom kliku mutirate reprodukciju zvuka sa vašeg računara i to je to. Sljedeći mali deo recenzije ću snimiti putem ROG Delta 2 slušalica, tačnije njegovog mikrofona. Što se tiče mikrofona, sva tri režima ga dele, a prema onome što sam ja isprobao, zaključio sam da Bluetooth ima prednost. Dakle, ako postoje dva istovremena poziva, mikrofon će raditi na Bluetooth konekciji, a kada se ona prekine, mikrofon postaje dostupan RF signalu. Kada je mikrofon isključen, svetleće jasno vidljiva crvena lampica na njemu, u videokrugu je i meni je minorno smetala, ne ono da ne mogu slušalice da koristim bez mikrofona. Ok, to je to od mikrofona. Vratili smo se na naš audio setup. Asus se hvali kako slušalice mogu da se koriste do 110 sati putem RF konekcije bez RGB osvetljenja, što je zavidna autonomija. Ne postoji precizan način da ovo proverimo, slušalice ne posjeduju nikakav indikator stanja baterije, osim indikatora kada su ispod 20% i kada su priključene na punjač. Koliko je upaljeno RGB osvetljenje i simultana wireless konekcija, slušalice traju dosta kraće i morat ćete ih puniti češće. Mnogo sam vremena potrošio pričajući o funkcijama i konekcijama, ali se mislim, ako ste spremni da izdvojite gotovo 200 evra za jedne slušalice, trebali bi da znate sve o njima, pre kupovine, i to sa neutralne tačke gledišta. Opšti utisak je da se glava i uši nisu žalili, slušalice su jako lagane i udobne, a tome doprinosi odličan rajf, dva para lako zamenljivih jastučića, tako blaga sila stezanja i nevjerovatno lakoća slušalica. Odavno nisam ništa udobnije stavio na svoju glavu. Slušalice su kao salivene. Ipak, u celoj ovoj priči pozitivno postoji jedno ali, a to je da slušalice sa malo jačim trzajem znaju da se pomere, da ne kažem spadnu sa vaše glave. Vreme da prokomentarišem i kvalitet zvuka ROG Delta 2 headseta. Sveopšti utisak je da su slušalice namenjene širokoj narodnoj masi, bez zalaženja u ekstreme. Jako interesantno je bilo koristiti slušalice koje imaju malo pojačan krajnji bas, što stvara dodatnu prednost u igrama koje često proizvode ovakve tonove. Čuje se, kako da vam kažem, dodatna dubina, ali sa netaknutim kvalitetom reprodukcije. Srednje tonovi su jako precizni, a na ovom prelazu iz srednjeg u visoke još su bolje istaknuti. Titanijumska višeslojna dijafragma veličine 50 mm ili ti drajveri pružuju poprilično kvalitetne visoke tonove koji su za moj ukus malo istaknuti, ali kada se sve sabere celokupna slika, kao što sam rekao, slušalice su namenjene širokoj narodnoj masi. Naravno, ako budemo novca da izdvoji za ovako parče periferije. U konekcijama gotovo da nema razlike, slušalice imaju najdinamičniju zvučnu sliku putem 3,5 mm kabla, zatim bih prednost dao RF konekciji, dok putem Bluetootha imam osjećaj da je zvuk malo kompresovan. Ponavljam, ovo je moj lični utisak i mnogo je teško raditi kada oblast nije egzaktna, već se moraš osloniti na lični utisak. Ako se pitate kada će slušalice biti dostupne, globalno su ROG Delta 2 najavljene za treći kvartal ove godine, ako nas će po običaju malo da kasne. Cena je i dalje nepoznanica, ali neke informacije na internetu govore da će slušalice imati preporučnu cenu od $200 ili evra, što nije malo. ROG je brand kod koga uvijek plaćate malo više, ali ste u 95% slučajeva sigurni šta dobijate, ima izuzetaka koje sam i na svoj koži osetio. Sigurno je i to da se Asus u svom top tier brandu i ne trudi da bude jeftiniji od drugih, što je skroz ok sa njihovih staništa. A o tome javno govori, svima nam jasno stavljaju do znanja da postoje ljudi koji mogu da priušte ROG proizvode i ljudi koji to ne mogu, a na vama je da vi poradite na sebi i da se svrstate u grupu, da bez problema možete reći imam para, ali neću da kupim ove slušalice. Generali, ROG Delta 2 jeste korak napred, izrada je bolja, zvučna slika za nijansu bolje podešena, imamo daleko veći broj konekcija, a glavna fora leži u tome da možete koristiti dve audio konekcije istovremeno, zbog čega ove slušalice su od nas dobile akvest dizajn priznanje. Hvala vam još jednom na izdvojenom vremenu, znate da su nam vaše komentari od izuzetnog značaja, pa podelite sa nama vaše utiske o ROG Delta 2 slušalica. Budite mi dobri i vidimo se uskoro. Ćao!